Gle, znači uzmeš, ovako legneš, znači ti ćeš bez tegova, znači uzmeš šipku Ali to je ovako. baš teška šipka, brate. Ima jedno 200 kila. A to ti kažem. Ovako, vup. Ajde, Ne, verujem, ima... je lagana. Pa jest. Ajde, stavi pa da... Dobro, znači tako cepaš jedno 10 komada. Dobro. Znači 10 takvih. A, ja sam tu da ti pomoći, leži ovdje. Ajde. Dobro, stavi noge sa strane. Znači moraš auru da misliš ovako? tvoju energiju i auru izrazije. Znači stavi mali prst ovde i mali prst ovde. Ne ovde. Ovde, bravo, ajde diži to. Drži, ajde sad spusti i podiži. Jel teško? Pa jest. Ajde još jednom. Dobro. Teška ti je to vežba. Ajde još jednom. Ajde, cepaj ga, opet ga veži. Ajde spusti. Okej. Bravo. Dobro, prvi put u životu to radiš, znači dobro je.